U ovom videu sa vama delim 5 dosta gotivnih, dosta poučnih životnih lekcija koje su mi došle iz 15 godina bavljenja košarkom. Baš dugo odlažem snimanje ovog videa, 2-3 puta sam i probao da ga snimim, ali nikako, vrate, nikako da mi ide dobro. Naslov mi sve vreme stoji u beleškama i sve vreme me kopka, ali eto, možda je to zato što je to i normalno na kraju krajeva, jer sam sa 20 godina posle neverovatno fanatičnog pristupa košarci, košarku samo iščupao iz struje, bukvalno i počeo da živim drugi život. Ja sam pre toga bio lik koji je bukvalno ono, fanatik, trenirao sam 7 sati dnevno i dok nisam prestao sa košarkom, nije mi padalo na pamet da mogu bilo čim drugim da se bavim u životu. E sada, kad je ova jako poučna epizoda iz mog života dočekala trenutak da se konkretizuje, mogu sa pravom da ti obećam da ćeš bez obzira da li se baviš sportom, biznisom, školom ili bilo čime drugim, moći bar nešto gotivno da izvučeš iz moje priče, zato što ono kao, dosta je dugo trajalo, dosta se toga dešavalo i jednostavno dosta sam toga izvukao. Krili taj subscribe da ostanemo u kontaktu i da krenemo na priču iz mog života. Ja sam ti bio onaj lik što bukvalno može samo da spava, da pojede nešto, bilo šta u toku dana i da mu sve ostalo bude trening i priča o košarci. Dakle, bio sam totalni fanatik kako ga vjerovatno ne poznaješ. Zrelije godine moje košarkaške karijere proveo sam u OKK Beogradu, kasnije u Radničko sa Crvenog krsta, igrao sam u prvom timu i ono, u tim posljednjim godinama ništa me drugo nije zanimalo. Ja sam 100% bio siguran da ću da igram u NBA ili barem u Euroleague. I jako sam ja bio prilično talentovan, bio sam vredan, imao sam potreban bezobrazluk, možda i više od toga, samopouzdanje. Opet nije ispalo sve idealno i nisam dobio šansu koju sam trebao da dobijem da bih se lansirao. A tako je malo trebalo, realno, imao sam sve što je potrebno. Igrao sam protiv tih igrača koji su se lansirali i svjetski poznati na kraju postali. Ali kako mi ideja bila jeli da igram košarku samo na vrhunskom nivou, prošle su ono jedna, druga, pa i treća sezona. Uvijek se iskomplikuje nešto prilično van moje moći. Dobijem pravu šansu da zasijem i onda sam jednog leta samo otišao na odmor i rekao to je to, brate. Ako ne mogu da budem vrhunski košarkaš, a sad je već ono situacija, prošle su 3 sezone i nije se desilo, neću da se vučem uopšte po nižim ligama, bit ću vrhunski u nečem drugom, znam da nisam obična priča. To vreme mi je izgledalo kao da nemam ništa od toga. Ipak naravno sad mi je jasno da sve što mi se dešavalo da je bilo mnogo vredno i da me na kraju sve to, jeli, celo to razmišljenje napravilo čovjekom kakav jesam. E, pa evo otprilike mojih lekcija. Pre svega, naučio sam da se pomirim sa činjenicom da stvari funkcionišu tako kako funkcionišu, a ne kako ja mislim da treba. Mislim da je to generalno ono problem u životima mnogih ljudi zato što stvari oblikuju po sebi, a ne kakve stvarno jesu. Ja nikad, na primjer, nisam dozvoljavao Ćaletu da gleda moje treninge, moje utakmice, da se meša u rad kluba, da pomaže, a u isto vrijeme sam ono oštro trenirao one tatine, sinovi i ostale koji u tom trenutku ono nisu bili po mojoj meri, ono tako su se ponašali ili ih je neko gurao i tako dalje. Ipak u stvarnom životu se dosta toga dešava preko veza i kontakata i lekcija koja mi je definitivno ostala urezana je da bolje proučim sistem i da se potrudim da se na neki način proguram umjesto da budem buntovnik koji ništa ne uradi, jer kao ne odgovaram i sistema, želim da uspijem tom sistemu, ako me razumete. Iako su ti momci dobili šansu pre mene, nisam imao fazonu da se to ponovi, sad pustio bih Ćaleta da lovu klubu, da bi ja dobio kao šansu preko reda, ali u nekim drugim stvarima definitivno gledam da nađem put do cilja koji je realan, koji je moguć, a ne da odustajem zato što je moja percepcija, na primjer, da nešto nije fair ili da je nešto mafija, da je nešto glupo i tako dalje. U svakom slučaju je važno čuvati dostojanstvo i obraz, ja sam u tom fazonu svakako, ali moguće je da se uz to čovjek izbori za neke druge stvari za sebe koje mu inače ne bi došle ako je sam u fazonu to nije fair, neću da ga gledam. Druga jako važna lekcija došla je od momaka koji su se u tinejdžerskim godinama doselili u moj grad i imali jedan pristup stvarima koji mi je bio totalno stran. Odatle ide ona moja priča. Znate ono kad stalno govorim, napadni ga seljački. Naravno, to nije zato što su ti momci koji su došli iz unutrašnjosti seljaci. Naravno, to su ono moji prijatelji, ja imam toliko ljudi, naravno, u svom životu koji nisu iz Beograda. Nego zato što su oni koji su došli sa strane bili mnogo posvećeniji stvarima koje rade.
Dakle, ne jebe lep nego uporan. Znamo svi tu priču. Oni su, dakle, došli u Beograd zbog toga, ono, da kidaju, da rokaju školu, da rokaju trening. Porodica polaže nade u njih, kao i u mene u stvari, ali, ono, mora da se kida. U jednom trenutku mi je baš došlo do glave da moram da imam takav pristup prema stvarima da bih bio izuzetan. Nema ništa, ono, od mlakog pristupa koji ti na kraju krajeva omogućava to što ti je kuća blizu, to što ti roditelji pomažu, to što uvek imaš neku alternativu u svemu i tako dalje. A ovi što su došli u Beograd, ono, ako ne učiš školu, moraš da se vratiš kući, na primjer. U svakom slučaju, mislim da je ono poenta toga, nađeš u životu ono što želiš, jer jedan samo život imaš i napadneš ga kao da nema drugog plana. Mora tako. Ne sme niko da bude uporniji, ne sme niko da bude istrajniji od tebe. Ako je potrebno, vežba i uči svakog dana po 2-3 sata dok konkurencija spava, ali svakako mora ga pokidaš u jednom jedinom životu koji imaš. E, sad ide ona druga strana ove druge lekcije, a to je lekcija broj 3, i to je da, iako si spreman da radiš i treniraš i gruvaš po ceo dan, moraš da proceniš i kada je potrebno da radiš više i jače, a kada da radiš pametnije. Meni je to jako teško i jako sporo došlo do glave, ali eto, na primjer, u nekom trenutku sam shvatio da meni jako nije problem da vežbam šut 3 sata dnevno uz regularne treninge, u jednom trenutku moje telo se umori, tehnika šuta mi se pokvari znatno i onda kad ona postane drugačija, ja u stvari ulazim u fazu gde vežbam pogrešno i samo kvarim svoju tehniku i kvarim svoj šut. Drugi primjer je što, na primjer, uopšte nisam razmišljao o zdravoj hrani i oporavku, mada nisam imao od koga to ni da čujem, nego samo ono o treningu, samo da gruvam, samo što jače, samo što više, a verovatno da sam imao bolju raspodelu resursa, da sam jeo zdravije, da sam više odmarao, bio bih i bolji i jači. Za sve postoji, dakle, neka idealna doza i treba da budeš pametan da shvatiš kada je vreme da se kida jače, a kad je vreme za ono sutra novi dan. Kad se ovo prenese na posao, pogotovo na one kao ja koji rade sami za sebe, mnogo je lako raditi ceo dan i biti u fazonu ono, samo još ovo da završim, samo još ovo da završim, ali onda kad pogledaš na duži rok, ako ti ispašta zdravlje, porodica, socijalni život i sve ostalo, to nije baš idealno, osim u nekim posebnim trenucima, ono kad radiš na projektu pa treba da pokidaš, ali opet sve to treba da bude u balansu. Još jedna važna lekcija iz sporta za mene je lekcija o strpljenju. To je isto došlo jako teško. To mi je pogotovo vredno ono za vremena koje su došle u posljednjih 10 godina, jer stvari su sada mnogo brže, a samim tim su i ljudi mnogo manje skloni da se bave nečim što polako daje rezultate ili ih u početku uopšte ne daje, kao i da ostanu u nekom normalnom raspoloženju ako je trenutna situacija loša i neće skoro da se promeni. E, sport ti to za čas objasni. Ono, počne sezona, tebi sve izgleda super, onda se malo promeni trener, malo se promene još neka 2-3 ključne igrače i ti shvatiš da se cijela energija tima promenila, uz to trener te ne pušta da igraš i tako će verovatno da bude godinu dana. Samo navodim neki primjer, ono šta može da se desi u sportu i mnogo manjih situacija od ove ima i mnogo sam ih i prošao. Iako strpljenju baš i ne možeš da se naučiš iz ove moje priče, mislim da opet možeš da shvatiš da nekada ne mora sve odmah da se sredi da bi bio srećan i miran, već da kada neki segment života baš i nije idealan ili ne ide kako bi želeo, treba da umeš da se okreneš nekim drugim stvarima, da u njima tražiš sreću, da u njima tražiš dobro raspoloženje. Evo, meni je posljednjih godina baš jasno da svako ko je živ ima najvažniju stvar na kojoj ono svakog dana može da bude zahvalan. Još ako imaš žive roditelje, brata, sestru, ako su svi zdravi, eto još par razloga za sreću i opet svaki dan možeš da negde temeljiš na tome. Ako još imate i šta da jedete i gde da živite, to je još mesta za zahvalnost i ono tako dalje. Ajde, neću sad da pričam gluposti, ali u svakom slučaju svakog dana to može da ti bude neka odskočna daska. A to nešto što te muči, ako te ne ubije, verovatno će proći. Verovatno neće te mučiti ceo život i verovatno ćeš uskoro na to da gledaš kao neku prošlost, kao neku lekciju, kao neki period i ajde, kao neku celinu. To je to. E, posljednja lekcija, peta lekcija, je naravno posljednja i došla, a možda i najkorisnija od svih, a to je da slušam sebe i svoje telo. I ovo je lekcija, naravno, koju još uvek učim i učit ću i u budućnosti. Naše telo je jedan savršen sistem i jako često nam daje razno razne znake. Nekad ti na baš umeren način kaže vreme je da odmoriš, vreme je da iskuliraš, inače ćeš se povrediti. Nekad ti da znak da nije baš idealan dan da nešto radiš, da se nečim baviš,
nego da treba da probaš da se baviš nečim drugim ili da odmoriš. Uz ceo moj fanatički mentalitet, mnogo mi je bilo teško da provalim u tim mladim godinama ovu priču, ali onda, kad mi se sve sabralo nešto kasnije, zahvalan sam što sam naučio ovu lekciju, realno. Danas mi je, na primjer, treći put, inače, da snimam ovaj video, prva dva puta krenem da pričam i provalim jednostavno da nije to to. Prvi put, pre jednu nedelju dana, bio sam nešto nervozan, ubrzan, nikako nisam mogao da nađem pravu dozu smirenosti, a opet, s druge strane, pritiska me kao hoću da izbacim video. Drugi put, pre jednu dva dana, recimo, probudim se nešto glup, usporen, rečenicu ne mogu da spojim, bukvalno, ono, stavio kameru ovako i nemam pojma o čemu pričam, ali ovog puta sam rekao sebi, nije taj dan, ajde na trening ili ajde odradim nešto drugo što mi ne zahteva kreativnu energiju i to je to. Bio sam zadovoljan i tih dana time što sam uradio, bit ću zadovoljan i danas, bit će dobra priča, ali svakako mislim da ono, nekad stvari ne smeš da odlažeš, moraš da stisneš zube i da nastaviš, ali nekada možeš i da ono, odložiš stvar, da uradiš nešto drugo, jer u nekim situacijama stvar radiš iz cuga, ono, za 5 minuta, a za tu istu stvar nekada će ti ono, trebati i 5 sati, bukvalno još će biti lošije određen. Ova lekcija mi je pogotovo vredna za svakoga kada telo daje neke signale, dakle, ne moraš da izguraš svih 5 serija čučnja ako ti koleno škripe, jer možda će da ti pukne u sljedećoj seriji, ili još važnija primjena lekcije, ono, nešto ti se muti, nešto te žiga, nešto te muči, nemoj to da guraš po tepih i samo da nastavljaš, nego ono, idi daj krv, proveri stvar, obrati se za pomoć, idi kod lekara, rešavaj to, jer većina velikih problema sa zdravljem na početku ima svoje male neke signale koji te mole za promjenu ponašanja ili za odmor. Dakle, slušaj sebe i svoje telo, nemoj da srljaš, osim kad moraš da stisneš zube da nešto odradiš, pogotovo kad je nešto manualno, to je mnogo lakše, kad je kreativno, polako. To je bilo mojih 5 većih lekcija koje sam dobio za 15 godina bavljenja košarkom. Naravno, bilo je još lekcija, ali ono, opet kažem, iako mi u nekom trenutku izgledalo da sam bacio tih 15 godina jer se kao neću baviti košarkom kao primarnu stvar u životu, sad mi je jasno da sve što radimo i sve što prođemo, makar to bilo i ono, sedenje na klupici sa ortacima svako večer tokom par godina, sve to ima neku svoju vrednost i sve nas na kraju nečemu nauči ono, posle par godina osvrneš se i kažeš pa da, naučio sam se asertivnoj komunikaciji s tim ortacijom. Bilo bi mi drago ako ove moje lekcije barem nekome otvore mozak za neka shvatanja ili saznanja ili ga dobro usmere. Ono, ja stvarno mislim da je to moguće. Svakako, hvala ti na pažnji. Vidjet ćemo se u sljedećem videu. Pretplati se na ovaj kanal, zaprati me na Instagramu i uđi u moju zatvorenu grupu Superhuman Corner, ukoliko su ti naravno moje priče gotivne. Vidimo se ovih dana. Ćao!